I evo, čao svima, dobrodošli ovaj put u naš novi video. Tako smo se dogovorili, danas malo ja snimam, malo Adna, pa će se to Adna editovati i staviti u jedan video. Ništa, evo ja sam krenuo na kafu, sa društvom malo, vani kiša, hladno. Adna je na kući gleda nešto po YouTube. Nadam se da ste vi svi dobro, čuvajte se, pazite se. I eto, mislim nisam ja nešto stručan u ovim stvarima za pričanje, ali eto, izašao sam susret Adni da malo ja snimim. Danas ću malo snimiti svoj dan, to je kako igran igrica. I eto, to je to. Čuvajte se, vidimo se. Ćao! Ljudi, tek vam se danas javljam, tako da bi došli u 11. dan vlogmasa. Danas, iskreno da vam kažem, je dan kada sam mislila da neću snimati video, međutim, evo, sada je, ajme, već pola četiri. I odlučila sam se da se malo trgnem i da krenem nešto da snimam. Grozno je vrijeme vani, ne znam da li to utječe na moje raspoloženje ili neke druge stvari, nemam puno, uglavnom ušla sam dan. Tarek je tu, hvala Ljube što me voziš. Daj, pas. Tarek vam je isto pripremio neki sadržaj, tako da ću se to ubaciti u ovaj video. I ništa, ja sam sada krenula na kafu sa Selmom i Nerinom, vjerovatno ćemo mi tu nešto malo snimiti. Moram kupiti poklon za Medihu i večeras idemo na rođendan, van je pravo hladno i zato sam se ovako umotala. Večeras idemo na svirku i vjerujem da će biti stvarno pravo fino, samo što je jako hladno pa ne znam što da obučim, ali da pravi blizu mi pa nije strašno. I to je to, samo malo da vam se javim za ovaj danas odvratni dan, da nekako počnemo. Ako današnji vlog vam bude neinteresantan, izvinite, ali ga pregledajte. I eto, i da, ako današnji vlog, odnosno vlog mas uspijem da snimim, ja sam stvarno prava, znači, ali da, hajde, sad ću se to proći. Eto, odu sada. Ćao svima, evo ja sam kući, Adna izašla vani, samo li vas slušajte ovo. Adna! Čujete li ovo? Ne čujete ništa. Tišina, ništa vala ljudi, evo, ja sam došao, evo vidite, jakna mi još ovdje. Znači, mora spondat, da ne bi govorila, će se ostavio to jaknu. Ali eto, hajde, nema veze, ništa, došao sam kući i sada ide malo igranje, igrica. Eto, Adna će vam nešto danas još snimiti, ja ću nastaviti, opet još malo kasnije i to je to. Hvala vam ljudi što nas pratite, to je što moju ženu pratite, a kao da i mene pratite. Ne znam, možda uskoro ja napravim neki YouTube kanal za gejmanje. Pa eto, vidit ćemo nešto. Šalim se, neću. Eto ljudi moji, živjeli, čujemo se, ćao! Sa Nerinom i sa Selmom vam nisam ništa živo snimala, smo se toliko zapričale, a mislim svakako opet kad smo sjedli je bio poprilično mračan, ali nema veze. Uglavnom, evo sada sam kupila Medihi poklon, uzela sam joj jedan parfim, nadam se ću se svidjet. Idem kući, moram uspjeti nešto da jedim prije nego što se počnem spremati za rođendan. Pa sam se umorila, bože dragi, više ne pada kiša, tako da je to baš super. Znate što vam se desilo, spala mi je rukavica, pošto me je Tarek odbacio do čaršije i kad sam izlazila iz auta, jedna rukavica mi je ispala, na krilu mi je bila i doslovno kada sam, a baš mi je lijepa i volim je kožna, i onda sam sratila da vidim je li tu i bila je tu na cesti i podigla sam je mokra, naravno kiša je padala i snijeg. Ja sam se zafurala i ja sam ju uzela i pošto imam ruksak koji mi je posla i od svega, ja sam ubacila tu rukavicu u onu providnu
mogla se ti kako se zove pokazat ću vam. Uglavnom presmiješno. I eto, sada ovo snimam, ljudi prolaze, ali me baš boli. Briga, idem svoje kuće. Ja nam se kasnije. Ja dok sam došla kući, isto kao da sam kardio trening uradila, ali hajde. Dobro, uglavnom, košulica se... Nije. Stari, pozdrav, gdje je ta pametna žena stala rukavicu? Jer je mokra. Evo ga, snašla sam se u prvi rukavica. Gdje je druga rukavica, da im pokažem? Hajde, Anje. Meni je stvarno prelijepa, ima ove lijepe detalje, ne znam, baš mi je bilo žao. Onaj, baš bi mi bilo žao da sam ih izgubila. E, što se tiče poklona, gledaj što sam joj uzela. Uzela sam joj ovaj parfum. Dobro. Ali doslovno je ovakav. Dobro. Kao lobanja roza. Znači, meni je ovo baš medi, iskreno. Samo vidi, imam ovdje ovo. Ovo ne mogu skinuti, ja, ovo ona mora. Ha, to si ukrala. Da ću dva dne da si mukala. Sada što mi oni skinule? Pa ne znam. Može na telefon? Kad se skinje telefon, može se skinje. Šta ću ja telefon? Ok, onda neću dijet. Eto, uglavnom, meni je pre cool, stvarno. I iskreno, jako mi je lijepo mirisalo. Tebe domila sam se između parfema koji si ti meni poklonio. Dobro. I ovog parfema. Ali sam nekako zaključila da je možda meni više ovaj parfem. Ti znaš? Da, zvala sam čak i Berinu. U pomoć. I tu je to, vidi mene, ja gledam što vam još imam pokazati. Tu bi ja red, nema vam više ništa pokazati. Eto, tu je to. Postavljala se vječno pitanje šta obući. A mislim da vam to neću ništa snimiti u ovom videu, jer ovaj video se mora objaviti prije nego što ja izađem iz kuće. Ništa, sada idemo da Tare i ja jedemo. Tarek je isto snimao, tako da to mi je baš ovaj drago. Bebe, mogli smo skupo odjaviti ovaj video. Da nam ispričaš kako ti je bilo u ulozi youtubera. Teško. Pa hajde dođe tu ljudi, vide malo. Tebe gledaj sad pokud. De, hajde. Pa da odjavimo zajedno ovaj video. Sad da ga odjavimo. Pa ja, moram ga etovati, moram ići, nemam vremena čitavu noć. Eto, hajde Bec, kako ti je bilo? Bilo mi je super, volio bi da je ovako svaki dan. Aj, oj. Šalice. Ne znam, teško vam je naporno bilo, ne bi se sjetio snimat kad treba. Što ti je naporno bilo? Pa zato što moram misliti na to da snimam. Ne naporno, nego obaveza. Aha, nije lako, jel da? Svaka čast vama youtuberima koji to radite. Da bi mogli već baš youtuber, ali hajde da bi. Uglavnom, onaj, eto, ali hvala bebe što si učestvovao i što si. I moram da kažem da se on samo inicijativno sjetio, ja mu stvarno danas nisam ništa rekla. Evo ako sad ću moći jastuku, možete tu naslonti. Nisam mu ništa danas rekla i on je došao i sam se sjeti i kaže, evo ja sam snimao danas, bravo. Eto ljudi, mi sad idemo da nešto malo jedemo, ja sam vam spremat, vam naći pilšača. Možda me nastavim snimat pa da ovo sutra ubacimo, ali eto nemam pojma. Uglavnom sad ovaj video ovdje završavamo, je li ti bio lijep dan? Jest, ekstra. Kako bi ocijenio današnji dan? Od 10 do 10? 8. 8? Da je ljepše vrijeme bio bi 10. Pa ti si imao baš dobar dan. Pojio sam, tebe nije bilo kući 2-3 sata. Nema te večeras kući 2-3 sata. Ekstra dan. Šali se. Sebi ok se ne sviđa. Furan mali sam sredinom. Šali se on. Eto, ljudi, hvala vam što ste gledali i ovaj video. Ajde reci. Like, share, subscribe. Tako je. Eto, šaljem vam veliki poljubac i volim vas. Volim vas. I vidimo se, ako Bog da, već sutra. Ćao!